Znači imamo ovaj cijeler tanko rezani, da. Hoćeš ti uzeti ono? Može, jači cijeler. Može. Od ostataka radi se krema. Hoće raditi kremu? Ja ću kremu. Kremu okay, za punjenje. Znači med, timjan, sol, papar, to. I to je to. Kremu za punjenje, med na kraju. Samo da ti ne bi okay, okay, znači da. Med skroz na kraju, to je to ono, dobro. Još minut i blendaš i to je to. Pa eto, pa Vehid je krenuo pričat, a znam da je to moja zadaća. Znači, to je nepoštivanje. Ja sam poštovao druge kad su bili na vlasti, a sad mene ne poštuju. Vehid je davao prijedloge. Dominik se nije bunio jer smo se već dogovorili da smo svi tu da mu pomognemo. E, spumu možemo zajedno? Da, ja ću raditi spumu. Radiš spumu? Da. Okay. Onda čipse svako sebi radimo, okay. Jel' tako? Da. I tu nam je vidio sam ovaj pelut. Da. To je za kraj. Da, on ide samo na spumu. Da. I cijelo će probati. Ajmo. Mislim da sam samo ja malo bolje skužio taj recept kako se šta radi, tako da sam zbog toga su mene najviše pitali kako šta i to, tako da je čisto bilo radi toga što sam više razumio sve to.